Kamioni protiv trkača, tako je braćo moja, neki novi ludi izazov, bit će ovo jako zanimljivo, a vi prije samog početka ostavite taj like, zato što ja sjedam u svoj kamionić i palim svoj kamionić, tako da impadine, nemoj dva put reći, nemoj, daj, požuri malo, požuri, pa znaš ti koliko ovo sporo. Ako padneš dole, tebi spasa, ne? Jel ozbiljno? Aha. O, buras, pa ovo je presporo za ovo, iskreno. Moraš da se paziš, a ja, ovo je presporo, ja, ono u, brate moj, pa vidi kako ću ja sad. Ništa, čekam ja tebe ovam. Brate moj, ma ovo idealno, joj ima da te popinim tako lagarnini. Pašćeš ti sam, pašćeš ti sam. Hoćeš, sam polako, ma ništa se skira, oho. Polako, pa lako. Ajde, ljudi, lupte, subscribe, palite zvonce, imat ćete toliko ovog videa skriveni kod. Ja, buras, jel realno ovo? Sekunda. Oj, pa ovo je sve teže i teže ovam. Sekunda je. Kako je trčat, kako je trčat? Što je teže malo i trkačima, mislim ovima vozačima. Ja, pa... Trčat nije loše, trčat. Sad si meni pritisak ovdje, znači... Ja spao. Oj, sekunda da padnem, ovaj moj pogudali još ono, ali vidi daleko ovo nikad uđe. Joj, čovječe, ja tamo što uhvatim zaleta, bojim se sad, znači te udarte, eto. Što me bojiš? Alo, ovdje, ovdje te udara. Ooooj, što ne, ovo je ludo. Ajde, sam ludo, ali polako, smireno, ali opušteno. Ludo, luda. Ludo, luda, opa. Pozdrav, vrat. Konju jedan konjski, majmun si. Impe, pa majmune jedan, smije se, pas dol, konjino jedna. Jeboga. Pa konja, majko, maja mila, ne veze ljudi, kao što ste vidjeli prvu rundu, znači bilo je easy, a sad idemo u rundu broj 2, znači odmah i sad. Runda broj 2 je krenula, braćo moja, idemo lagano i samo jako, samo hrabro. Gdje si, Impe, halo? Majo me, tu sam, što ne ti broj? Ja da brojim, zašto da brojim? Pa, 7 sekundi, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nemoj, molim te, ne. 4, 5, ja sam sagio, uuu, ovo je brutalno ispalo. A gledaj koliko treba da se okreniš. Ja mislim da smiješ past. Treba malo više vremena, ali... Ja mislim da smiješ past, ne, bože. Jo, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Gdje ću pasti, što nekako da se vratim ako padim? Šut. Ma imaš tamo, bolo. A to je druga stvar, jo, ne. Jo, Impe, što me nisi upozorio za ovo? Tu si gotovo, hajde, hajde. Gdje si ti? Jao, buraz, ovo je nemoguće im. Hajde. Ja idem životom, ja idem životom, molim te. Nemoj sad, e. Opa! Pa jel realno ovo? Ovo je nemoguće, buraz. A što stao, Demiret? Pa su kontam, ne, udar ćeš neku ovo i to je to, pa ovo je nemoguće, buraz. Udario sam. Pa kako će? Šta, kako nije nemoguće? Pa što nije spao jedno? Trebaš da znaš. Pa šta treba, pa vidio sam malo prije kako treba da znaš, pa kad si izgubio. Ma marš pećete. E pa evo nas odmah i u trećoj rundi, ljudi, ne znam šta vam rekao, ali vidite i sami šta je i kako je. 1-1 je trenutno, znači 1-1, imamo tu bijeli kamion, imamo ovdje bijeli, tamo bijeli, pa svi su ovdje bijeli kamion, šta kažeš? Znaš šta para? Imam što? A treba mi. Zašta bila? Pa da kupim patke sebi, ne mogu više u ovim čarapama. Sad ćeš ti u čarapama, bogati u čarapama. U čarapama i papučama. Pa ti nisi normalan, čeč. Pa ti nisi normalan. Pa znaš kako bi ja lakše trčao, sam da imam opremu. Pa ti nisi normalan, sam polako, trčat ćeš ti. Samo da im opremu ima, kako bi im trčao. Molim, jesi ti to zaobišu? Pa ja skaku preko tog, pa ja, pa... Ma daj buraz, ma daj buraz, sad ćeš ti da vidiš. Znači ovdje ćemo ti ovdje lopte da oborimo. Bravo, ništa se ne skiraj, zato što ja tebe sad udaram. Jest. U, buraz, jel realno ovo? I da li je ovo realno? E, pa Impe bio na desnoj strani, da si bio na desnoj strani. Sad bi me udario, ja. Da li je ovo realno? Ajde, trči ti, ja. Trči. Sad si tu gotov, trči. Trči, bolan, halo! Aj, aj. Impe, ja ako stani, meni treba godina da ja krenim s ovim. Znam. Vidio ovu materit. Jaj, bože. Jao, pade ja. Jel boga? Pade, dobro je, nisam spasio sam se majmune jedan. Pa ti prešu! Što ne pade, pa ja. E. Ne! Jao bože. Ooooo, jesam te odradio. Jao bože, jao bože. Kako sam te odradio? Jao bože, nisi ti mene odradio, nek sam se ja zeznu. To. Jel realno ovu? Impe, nemoj cheatova toliko! Pa šta da će, ne čuš, kva, šta, kako? Daj babura, šta je ovo? Gdje ću ti? Sad ću ti ću. Ti sam ideš. Sad ću ti ću. Ovdje ja tebe zeznem i ti izgotov. Ja ovdje sam gotov. Tu si gotov, ne. Uuu, to struja, pa ti padaš sam. Ajde da vidimo kako pada sam. Ajde, Impe. Ma da, ne znam gdje da idem. Ajde, možeš ti to. Nemoj sa strane gledat ništa, halo. Ma ne radi, vidi materit ne radi. Jo, život je lutalci.
Joj, majko, moja mila. Kako im padin igra, ljudi moji. Kako im padin igra. Ajde, ajde, babu raz, nemoj to raz. Evo, dajem ti priliku. Vidi ovo, ja dok dođem ti sveć prešao. Aha, ajde. Ajde, molim te, ba. Evo, tri, čet sad. Ajde. Jo, vidi ga, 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 op, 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 podra, brat. Jesi to živ? Jesam. Ljudi, on čituje ovdje. Nemoj se zat, naš kako. A daj, ba, brat, kako je to čitovanje? Izgleda da sam glitch uhvatio kad sam preskakao. Kako je to čitovanje, samo mi objasni. Oj, oj. Sad ću ti, sad ću ti mi glitch. Ne, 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 ne. Vidi ovu materiti. Aj, vidimo se. Podra, brat. Pozdrav, majmune, jedan majmunski, vidi ovo! Ne, gotov sam! Halo! Ne, majmune! Kako, prvo ovdje mi reći kako skotio! Aj! Gori, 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 gori! Gori, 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 ne, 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 ne! Aaaa! Ne, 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 eh, tank, idemo do tanka, laganini, sašće, molim! Jel me zezaš, pa ti si? Ja ne mogu da verim. Ja ne mogu da, pa taman sam došao šone do tanka, pa jel moguće? Impe. Šta je konjena? Mrf konju jedan! Nema veze, ljudi moji, nažalost, desilo je se što je se desilo, sve ste vidjeli i čuli i tako dalje i tako bolje. Nemoj da je skoro smio, nego lajkujte video, brate moje, lajkujte video iste sekunde i hvala lijepo, doviđenja, idemo, trčimo sad. Znači, trčimo sad, nestajemo im prije, ajde, samo da znaš. Ajde, vidimo sve. Ko se vidi? Ko ti se, ja. Kak je oseba? Ajčo. Kak je ose, ljudi, no, o, halo, gdje ćeš to, Impe? Nema tog burac, halo, pa vi ćeš za to. Impe, jel realno da to radi, čovjek? Kakve Impe taktike ima, da da. Jel realno da to radi, životat? Evo i ti si malo prije to uradio. Nisam ja to uradio, ja sam tebe ganju. A, jao. Jao, bože, dobro. Šta je bilo? Jesi to pao? Ovaj moj, ovaj moj... Jesi to pao? Ovaj moj je retardiran, šone. Pa ljudi, nikad lakša pobjeda. Šta si uradio, samo nam demonstriraj, prepričaj. Evo, molim te, evo da ti prepričam. Ajde, prepričaj. Ja stanem na platformu. Dobro, stani gore na platformu. Ja, logično imam prostora da izađem kroz vrata, do, normalno. Dobro. On, Šone, neće da izađe na svoja leva vrata, nego preskoči na desna, izađe na desna i dole padnem. Pa za, pa dobro, on, ima pa, to pa vidi, pa vidi, recimo. To ti, jel ti to nešto govori? Halo? Ma mrš. Što nije u redu, nije u redu, Imparin je pokušao da začituje i normalno failovo je, braćo moje, nažalost, ali sad ću mu ja pokazat to kako rezultat. To treba, 2-2 ja im rekao. Igramo 2-2. Do 4, jel tako, do 4. Joo, jel do 4 igramo? Do 4 igramo. Vidiš li ti ovdje desno majmune jedan koliko imaš, znači možda se popniješ lagano. Pozdrav, brat. A vidim i ja, ja sam tu s kontom. Pozdrav. Jel ti to, ovdje i ti, pas da ne uradiš. Ne, pa buraz, jel ti misliš da sam jako ti, majke? Znači, pas da ne, ako napraviš s kamion, da izađeš desno, Šone, a ne možemo pomjeriti kamion, gotov smo i ti i ja. Jebote hauba. Jebolite 100 kamionića. Šta bi? Ma ja znam, ništa, sve u redu. Jesi izašao? Nisam. Nemoj sad pasti. Vidi ovu, molim te, nije zaskoči. Koči! Konju! Jel tamo ono gdje sam ne, ja bio? Ne tamo! Neće! Impe! Ne, ne, ova igrica laže, buras. Ti se čekaš sam. Da dođeš da bi ovaj moj skočio. Pa je! Nije, pa nemoj, molim ja te! Dobro je, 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 šut. Ko se mora vrat? Jo, kad dobro? Ne pade, sad neću nikad im. Eto, sad kad ne pade, znači vrata sama gura. Če si tu ti pao? Jesam. Ma bravo, ne znam šta reći. Ajmo, ide k'o da ubazuje. E, uzmi okreni tim svakako izgubio zato što sam ja bio bukvalno ispred tenka. Pa eto, šta ću ti ja, pa nema veze. Pa, halo, pa dobro, ajde, sad ćemo da vidimo. I evo nas, ja bih rekao u posljednjoj nekoj rundi. A, šta ti misliš, Impe, šta ti misliš? Jer ja ako pobijedim, to je to definitivno i posljednja runda. Nije to u tu honju. Pa eto, to je to, sad se rekao, sve si rekao, sve si priznao. Ringe, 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 došao čikaj, Impe. Dobro, evo, dobro, evo. Majmune, kako da nećeš? Joj, konjino je. Kako da nećeš? Jo, šuti, dobro. E, gotovo. Ako me ovdje udariš, udar me. Eto, da sam me ovdje udario, udari me. Eto. Mislim, ja, ništa, ništa. Jo. Što ti radi? Oj, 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 oj. Oj, pa ti specijalac. Bravo, kengur. I, o, gotovo sam me ovdje. Ende. E, sad kad se zaleti. Gdje kad se zaletiš? Aj. Aj, probaj me ovdje udarti. Aj. Udarit ćeš me 100%. Jo! Ovo je blizu bilo! Pa što ne, kod mene sam te udario? Nis me udario. Jo, ga, zato... Jo, Impe, majmune jedan. Što nisi rekao da ovdje treba... Aha, gore. E, makni, baš ti thank you. Eto, makni sam. Baš ti thank you. E, vidimo gdje si ti tamo bio zapeo. Jo, gdje sam tamo? Ne, Impe, to rat, Impe. Halo, ja sam bio to gotovo prešao, Impe. Nemoj, molim te sad upast. Bogat.
Pa bio sam gotovo sve prešao, znači bukvalno sam bio pretpotenka. Ne, pretpotenka. Pado. To je melodija daj. Za moje uši. Ja ću sad popet ma, gore nikad u životu. Ma bravo, hoćeš bao, sam polako, možda ću ja prije si ići dole, nek što ćeš ti popi gore. Ićeš pa sam, idemo, 3, 4, ma, sad. Ma ko pada, ajmo. Buraz, nemoj, ajmo, ti, halo, nemoj, dole. Nemoj ništa, sikera, znači, Rocky, ja sad prelazim 100%, je li iko prešao odna? Ma jao, to šta? Mi reci. Šta je to bilo, reci, nešto je ljudi uradio. Ovaj režim. Nešto je uradio, šta je, to već popeo? Ne. Jesi to uzeo hidru, nešto avion negi našo dole? Ja. Da, lažiš. Nisam. U, dobro, šta nisi? Au, pa ti si tu. Gdje sam tu? Au, pa ti si tu. Gdje sam tu, imp? Au, konju jedan. Au, nije fair. Gdje si ti? Ne pas to ovdje, vola. Gledaj gdje on dođe. Gledaj gdje on došao. Molim te, molim te, požuri, pa u... Vidi ga auto, otkud ti auto? Au! Našu. Impe. Ajde, nemoj izlaziti iz auta, Impe. Ja ako što? Padnem dole, gotovo, Impe. Nemoj padni, mislim padni. Ajde, ajde, dođi. Vidim, ne mogu da skočim, žone. Evo ga. Ne, eto ga. To je majmune, jedan majmunski. To je to, match winner, ljudi. Sam vam rekao da je posljednja. Sam vam rekao da je posljednja. To je to, GG. Ljudi, nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom video. Ako jeste, like, share, subscribe, posjeti im padnom kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Bye.